Rukovodstvo Srpske napredne stranke u Vranju obišlo je ulicu Otona Župančića u kojoj se radi na postavljanju kanalizacione mreže. Radi se ukupna dužina ulice 280 metara, ostalo je do kraja radova još 50 metara. Kako smo čuli od meštana ove ulice, od kako su ovde sagradili kuće, nikada nisu imali kanalizaciju, a kako smo čuli od Goranja Đorđevića, koji je i direktor vodovoda, nakon što se u ovom delu grada uvede kanalizacija, u nekom narednom vremenu ova ulica biće asfaltirana. Otona Župančića, to je najstariji deo grada. Neposredno iznad nas je manastir Svetog Nikola, odnosno crkva Svetog Nikola, najstarija crkva na teritoriji grada Vranja. Ova ulica, znači, nikada od izgradnje ovih kuća i ulice nije imala kanalizaciju. Kanalizacija je tekla u Vranjsku reku. Nasledili smo projekat izgradnje kanalizacione mreže sa kojim smo imali grdnih problema. Trebalo nam je 2 godine da popravimo taj projekat da bi mogli da dobijemo građevinsku dozvolu. Bili smo uporni i dobili smo dozvolu i krenuli smo sa radovima. Ukupno projekat je 280 metara, imamo još 50 metara i dovodimo kanalizaciju do poslednje kuće u Vranju u najstarijem gradskom nasilju, to je nasilje Tulpe. Vrednost radova je nekde oko 1,5 miliona. Posle izgradnje kanalizacijone i dela fekalne mreže, grad će u komunalnom programu ovu ulicu asfaltirati. Tako da, veoma mi je drago što rešavamo probleme u najstarijem delu grada i što rešavamo probleme ljudi koji su stari 50 godina. Od 64. godine tu sam rođen, porastao. I od kako znam za sebe, ovaj deo nikad nije imao kanalizaciju. A još veći problem, 68. godine vodovodna mreža je tad prošla i do dan danas svi su obećali da će biti i nisu odradili vodu, da voda ide ulicom, a ne kroz temelje kuće. A gazili smo blato, vodu nismo isto imali tako, ali sad od glavni cev vodu imamo dovoljno. Koliko vam znače ovi radovi što se danas izvode? Super, super. Samo da se napravi ulica i nema problema. Odlično. Jeste li zadovoljni kada se ovako po Vranju gradi? Kako nisam zadovoljna. Zadovoljna bi bila da nema rupe, da nema ništa. I hteo bih da pohvalim ovo rukovodstvo koje se brine, koje se radi. Ja sam igrom slučaja u 6 godina živeo u ovoj ulici, nikada kanalizacije nije bilo, voda je bila u haotičnom stanju, fekalije su išle u gradsku reku. Evo sad se radi, zahvaljujući rukovodstvu grada Vranja i svima nama koji se trudimo i meštanima, i to je to. Radit će se svuda gde može, gde postoje uslovi. Eto.